tiče implementacije oblasti veštačke inteligencije, jako je teško izvući neke konkretne podatke, zato što postoje različite discipline, pristupi. Ja moram reći da kompanije, odnosno individualci, možda čak i pogrešno nekad tumače pojam veštačka inteligencija. Ono što može da se zapravo vidi jeste da upravo platforme koje se razvijaju da li kod nas ili u inostranstvu se koriste u različitim procesima. Ono što moramo da prosto budemo svesni, kod nas postoje ograničeni kapaciteti u pogledu razvoja, u smislu prosto i edukacionog procesa. Naši fakulteti se trude da usvoje neke nove primere, dobre prakse i tako dalje. Ali takođe, s druge strane, moramo da prosto istaknemo i bitnost organizacija kao što su zajednice koje se okupljaju oko oblasti veštačke inteligencije, koje mogu značajno da ubrzaju proces edukacije. Jedna od njih je Serbian AI Society, gde sam jedan od osnivača i gde u samoj organizaciji trenutno imamo oko 200 osoba koje se bave procesom prosto AI, implementacijom i istraživanjem. I u tom kontekstu budućnost veštačke inteligencije upravo u tome da od samog početka prosto edukujemo različite kompanije ovde kod nas, šta to tačno znači AI, koji su rizici u samoj implementaciji, jer ono što možemo da vidimo, trendove koje možemo da vidimo zapravo u inostranstvu, oni govore da decision lideri u vodećim svetskim kompanijama značajno odvajaju resurse u svojim kompanijama, gde prosto moram da istaknem jedan izveštaj od prošle godine od strane kompanije Deloitte, gde su istakli da 71% kompanije koje već implementiraju veštačku inteligenciju planiraju da značajno investiraju dalje u proces građenja, što samim tim govori zapravo da nas očekuje jedan veoma brz stepen razvoja, čak možda i najveći do sada kojeg smo videli. A naše kompanije prosto moraju da se uhvate sa tim trendom, a moraju da nauče da mnogo brzo i mnogo agilnije moramo da učimo i da implementiramo određene promene i da se zapravo i ne bojimo toga. I ta kultura koja je zasnovana na podacima mora da bude jedna od osnovnih, hajde kažem, jedan od osnovnih fundamenata u građenju zdravih organizacija, gde do sada to baš, moram da kažem, i nije bila kultura, gde možemo da vidimo i u ozbiljnijim korporacijama, u kompanijama, nije se vodilo računa o podacima. Zapravo, ako govorimo o oblasti veštačke inteligencije, svi kažu podaci su zapravo zlato, novo gorivo i bez toga ne možete ništa da radite konkretno. Mislim da srpske kompanije, kao i sve kompanije, shvataju potencijal primene svake nove tehnologije koja im olakšava poslovanje. U tom smislu ne mislim da im treba ohrabrenje, nego treba neko da im približi koji je potencijal i šta možeš uraditi sa nekom tehnologijom i na koji način se ono uopšte može primeniti u njihovom poslovanju i one će prihvatiti. To nije nikakav... A s tim da na globalnom nivou imamo veliki problem da sagledamo i da približimo ljudima koji se bave raznim poslovima, a koji nisu baš u samoj veštačkoj inteligenciji, na koji način ta tehnologija stvarno može da im pomogne. Naravno da vide neke primere koji su vrlo lepi, gde kompanije stvarno to iskoriste da postanu globalni lideri. Svako bi to želeo, svako ko se bavi poslom, ali nije uvek jasno i očigledno kako primeniti tako nešto i šta ti sve treba za to. I na kraju krajeva treba biti na izvoru informacije o tome šta je ono što je iza brda, a ne što je trenutno dostupno i što se vidi od nekog pa da primeniš. Kada govorimo o tome kako da ohrabrimo kompanije, nekada je veštačka inteligencija pre samo par godina bila mogućnost, ja bih rekao danas je potreba. Postoji velika količina podataka, podaci su donekle neuređeni, ali ta njihova količina i uspostavljanje veza među tim podacima više nisu dovoljni da ljudi mogu da ih analiziraju samo s kapacitetima svog intelekta, već u pomoć treba da im priskoči i nešto što iz mora podataka može da izvuče značajne informacije. Računari su u tome od uvijek bili dobri. Sada kada imaju te podatke, kada imaju tu računarsku snagu, praktično ljudi uviđaju zaista same mogućnosti kako mogu te podatke da iskoriste i pozivaju nas u pomoć da zajedno sa njima razumemo njihove poslovne probleme i poslovne potrebe i onda da na osnovu toga radimo na kreiranju rešenja koja vuku vrednost iz podataka, destiluju znanje i vraćaju ih nazad u te poslovne procese kao vrednost koju stvaraju dalje za njihove korisnike.